Finska ima svetski poznatu kompaniju Vaisala koja se bavi merenjem zagađenosti vazduha, a na sastanku sa ambasadorom Finske Kimom Lahdevirtom govorilo se i o tome na koji način gosti mogu da pomognu prenošenjem njihovih iskustava u ovoj oblasti. Susret u Kragujevcu predstavlja početak rešavanja problema zagađenja vazduha, jer finska rešenja u oblasti očuvanja životne sredine mogu da nađu primenu i u Srbiji. Cilj današnje posete gradu Kragujevcu i tema poboljšanja kvaliteta vazduha, o kome je govorio moj kolega, predstavnik i direktor kompanije Vaisala, i gde je predstavljen način na koji može da se ugradi sistem monitoringa i praćenja, znači, zagađenja, što je prvi preduslov za rešavanje tog velikog problema. Drugi razlog jeste da predstavim mog dolaska, predstavljanje velikog projekta, odnosno cirkularne ekonomije i konferencije koja će biti organizovana u saradnji sa nordijskim zemljama. Jedno od prvih koraka biće uvođenje monitoringa kvaliteta vazduha, a svoje iskustva preneće predstavnici najpoznatijih finskih firmi iz ove oblasti. Danas smo razgovarali o potencijalima saradnje u pogledu ekologije, u pogledu zaštite životne sredine. To je nešto što je i gradonačelnik Dačić potencirao kada je došao i kada je preuzeo funkciju gradonačelnika, zamena kotlova sa uglja na gas i ono što je bila i njegova inicijativa da se donese odluka na poslednjoj sednici Skupštine grada, da se promeni, odnosno izmeni način pripremanja hrane u centralnom gradskom jezgu, ekstra zoni i prvoj zoni, da se sa uglja pređe na plin ili na električnu energiju. To je nešto što je i našim partnerima iz Finske bilo jako interesantno. Oni preko svojih kompanija nude programe koji bi mogli da omogući da se identifikuje zagađenost vazduha, odakle ona dolazi, da se predvidi koliko bi mogla da traje, koji su to uzroci koji utiču na tu zagađenost vazduha. Inovativne napredne tehnologije i digitalizacija predstavljaju prioritete u Finskoj i upravo su to polja na kojima kompanije iz Srbije mogu da sarađuju sa Finskom. Kada je reč o ekonomskoj saradnji, dogovoreno je da se u Kragujevcu održi ekonomski forum na kome bi prisustvovali predstavnici nordijskih zemalja, Finske, Norveške i Danske i njihovih kompanija koje su spremne da pomognu gradu Kragujevcu.